Predškolci ustanove Poletarac svake godine trče tradicionalni kros RTS-a na stazi od 100 metara koja je prilagođena za njihov uzrast. Na ovoj 33. trci po redu učestvovalo je 150 mališana, a oni najbrži dobili su diplome, kao i medalje koje su napravili zajedno sa svojim drugarima. Pitali smo ih zbog čega im je ovaj kros važan. Kad sam ja počela da trčim, pun gas, oko svi su bili malo spori, pa sam ja sve pobedio. Svaka čast. Da li se baviš nekim sportom? Fudbal. Zato što tako rastemo i razvijavamo se. Da učimo i da budemo pametni i da budemo brzi. Ponete atmosferom i vaspitačice su odlučile da odmere svoje snage, a ishod trke bio je neizvestan do samog kraja. Nismo očekivani da ćemo da se trkamo uopšte, ali eto, u jednom trenutku kao ajmo vaspitačice, mi stale i prosto, eto tako, prosto deca su nas ponela, emocije sve i pobedila sam. Izuzetno je važno uticati na psihofizički razvoj dece u ovom uzrastu, a zaposleni u vrtiću ističu značaj upravo ovakvih aktivnosti i drugih vidova rekreacije koje doprinose boljem zdravlju i samopouzdanju dece. Veoma je važno da se deca bave fizičkom aktivnošću. Mi smo nekako prvi stup predškolska ustanova kad dođu kod nas da malo decu poguramo, da im damo na značaju i da im kažemo koliko je to u stvari važno, a najviše konkretno vaspitači rade u svakodnevnom radu sa decom razne fizičke aktivnosti, da li su na otvorenom, najviše na svežem vazduhu, organizovane igre upravo takmičarske ili obična šetnja parkom za njih puno znači. Ovakvim akcijama mališani se uče da razvijaju zdrave navike, neguju timski duh i shvate da je najvažnije da uvek daju sve od sebe.